Dobro jutro četnici. Dobro jutro ratnici. Da li će da vas uplaši ovaj rafal ustaški? Ovaj rafal ustaški. Sjetite se četnici, kad su došli nacisti, da li su se folirali ili kapitulirali? Sjetite se četnici. Šta bi rekao pop Đujić? Šta bi rekao Kalabić? Gore iznad Slavije, kada kama savije, kući idu četnici.